Znaš, evo popodnevni izlazak, ili popodnevni malo šetnja, čisti zrak ovaj. I čekaj izlazak sunca, mada od planinarskog doma nisam uopšte mogao da vidim da li je ovaj čist horizont ili nije. To je nemoguće vidjeti od ozda, tek ovako s nekih malo većih vrhova. Tako da, jako što vidimo kumulacija oblaka strani izlazka sunca, ali sad čekaj tu neke 10 minuta ovaj. Da vidimo, ovo će biti malo sunčno u rumenu, da prijem koju video sliku, kad se video zapis. Malo vjetrovito, temperatura na 1600 metara je bila minus 3 stepena kada sam krenuo, tako da je sigurno i ovdje možda 1 stepen, 2 manje, ali to je to uglavnom. Znači sve kroz neki pola sata će kompletno se zamrači sve ovaj, sada će sunce odmah se zamrači ovaj, kao da neko izgasi svjetlo momentalno.